Pomaže Bog i svetan praznik još jednom sveti kralj Stefan Dečanski Mratin danu na ovoj bistroj Moravi, što je mnogo, mnogo je. Dosta Srbine bilo bre, jer se ako palistva približena vrata, kuca što pre. Evo sad ću vam pročitati kratko, uvodno o Stefanu Dečanskom, a posle ću da... Sveti Stefan Dečanski beše sin kralja Milutina, otac cara Dušana, čedo pobožne kraljevske porodice. Stefan od narednog detinjstva bi vaspitan u hrišćanskoj pobožnosti. Po njemu pade u deo da u ranim godinama svojim preživi mnoge teške nevolje. U ta vremena u Srbiji bivahu česta smutnje, međusobne i ratovi sa neprijateljima. Neprijatelji pravoslavlja, Tatari, pokorivši pravoslavnu Rusiju, ustremiši se na druge slovenske pravoslavne zemlje. Naročito velika opasnost tada ugrožavati slovenske države, Balkansko poluostrvo, od strane krimskog hana Nogaja, tatarska vojska od Nogaja opustošila je Bugarsku, pa sada upadati i u Srbiju. Sada upadati u Srbiju, pošto nije bio u stanju da se vojnom silom odupre moćnom tatarskom hanu, on stupio sa njim u pregovori i spreči najezd do Tatara, ali bi prinuđen da hanu da kao taoca svog desetogodišnjeg sina Stefana i sa njim nekoliko zlatnih srpskih velmoža. No gospod pomagaše pobožnom dečaku Kraljeviću Stefanu u njim nedaćama. I se on ne sav beše predo sav se pomoći sve se predo smemilostivoga gospoda i ka njemu jedinom gledaše. No i uskoro među Tatarima izbiše međusobne međusobice i završiše u ubistvima Nogaja. Stefan iskoristi te smutnje i nakon 3 godine vrati svu otadžbinu. Kada postade punoletan, Stefan bio ženjen ćerkom bugarskog vladara Marijom i dobio na upravu Zetu, jednu od važnih oblasti ondašnje Srbije. Umiljat, dobar, krotak, milosrdan prema sirotinji, Kraljević Stefan uživaše veliku ljubav i poštovanje. No Stefano Mačeha, druga supruga kralja Milutina, Simonida, ćerka vizantijskog cara Andronika, starijeg, želeći da njen sin Konstantin nasledi presto, a ne Kraljević Stefan, njen pastorek, ona stade lukavo vešto reti kod kralja Milutina da odcrni u njegovim očima Kraljevića Stefana. Pri tome ona se posluži čak i klevetom kao Stefan hoće da mu otme presto. I tako sada onda je oklevetala i on je bio na pravde Boga prognan iz svoje carevine, ali što je najgore, ne samo što je bio prognan, nego je on bio osuđen u to progonstvo da se oslepi. I njemu su oči u najtežim mukama oslepljen je bio, izvadili i on je bio u nekom velikom bolu, tuzi. Kada je upao on, i zaspao, on je vidio jednog svetitelja Božeg. To je bio sveti Nikolaj, merlikijski čudotvorac. I rekao, držao na dlanu, evo tvoje oči, za neko vreme vratit ću ti očni vid za 5 godina. Ostani i budi revnosan. I kad se on probudio, bol je malo utihnula, prestala. I Stefan Dečanski se molio Bogu zajedno s uličnim denjima, stojao na molitvi sa monasima, molio se dan noć i posle 5. godine, kada se molio na dan praznika svetoga Nikolaja Merlikijskog čuvotvorca, on je video pred sobom svetoga Nikolu i on mu je povratio vid. Tako da on ozdravio i progledao očima. Kaže, ono što sam obećao pre 5 godina, jer se on trudio i bio revnosan, bio obožavan u tom kraju, u molitvi i denju. Hoću samo da kažem da kralj Stefan Dečanski stradao je od oca kralja Milutina i od potomnjeg sina cara Dušana, silnog. Ali samo da kažem u nekoliko reči. Jedna velika bitka se odigrala sa Bugarima. Velbuš, današnji Kjustendil, ondašnji Velbuš, staromansko ime, to je zvana bitka na Velbušu, Velbuško pole. Tu su istoričari srpski, pa i bugarski, zapisali u letopisu da su stvarno do nogu potučeni bili Bugari. Bugari su želeli na podvalu sa Grcima da udare na Srbiju. Ali je zato kralj Stefan Dečanski predohitrio i savladao potuko do nogu. Ali zapovedio nedelju dana je se predao Bogu, je se zahvalio
uz Božju pomoć je savladao neprijatelje i molio se 7 dana bez hleba i bez vode, strogim molitvom, i rekao je: od vojnika niko ne sme da maltretira sužnje i one potlačene koji su nikakvi i bedne. Ako bi neko desilo se da nekog ubije, nejač neko ili da neko sile, on je bio u stanju odmah da ga opisi. Tako da su svi oni bili to prinuđeni da poštuju, jer on je poštao, jer on je pobedio neprijatelja ne svojim mačem, nego Božjom pomoći. S Božjom pomoći sa vladao je bio spravedljiv. Jer je pre toga i govorio Bugarima da odvrate vojsku, da ne ginu uzaludno i njegova vojska i srpska i bugarska, ali to nije teo da poslušao njihov car. Samo da skratim priču. Veliko je prebogato žitije kralja Stefana Dečanskog, Mratinog dana. Njegove su možete sad svi znamo da počivaju u manastiru njegove zadužbine. On je podigao zadužbinu u Kosovu polju kod Pećke Bistrice i to je manastir Visoki Dečani. Tu su njegove mošti dan danas počivaju, ispuštaju blagohanu miru. I kralj Stefan Dečanski, što se kaže, on ima želju da napusti Kosovo, bez obzira što je sad ovakva situacija, svi znamo kakva je, pod okupacijom. Posle, kad je Svetog stradao od potonjeg krala, odnosno Svetoga Milutina, od svoga oca, on je stradao od sina. U toj bici se kod Vermuža proslavio njegov sin kao dobar vojskovođa, car Dušan. Ali onda je bio posle car Dušana govoren da ga u Zvečanu, u zatočenju preda, i on je tamo bio jedno dugo vreme zatočen u Zvečanu i od bilo koji molio se Bogu dan noć i ostaje isto to u zatočenju. Hoću da kažem, kralj Stefan Dečanski je jedan veliki sveti kralj, kao što su nešli veliki blagočestivi krajevi i knezovi, kao što je poput svetoga kneza Lazara, poput cara Uroša, poput kralja Milutina, njegovog oca i mnogih drugih, iako mu kralju Milutinu danas počivaju mošte u centru, u Sofije, u ono što je vreme Sredec. Sredec je staro ime i Sofije. Tako da njegove mošte u crkvi Svete Nedele kralja Milutina počivaju, to su mošti svetoga krala Milutina, a mošti kralja Stefana Dečanskog počivaju u Visokim Dečanima kod Pećke Bistrice, u Kosovu polju. Hoću da kažem da veliki je naš kralj Stefan Dečanski, on je bio, u početku je želeo da ne ratuje sa Bugarima, ali oni su želeli da preotmu Bugarsku, iako je tada imao šanse da osvoji potpuno Bugarsku, on nije hteo. Nije hteo niti da ugnjetava nejač. Samo se zahvalio Bogu na toj pobedi, jer Bog je izvojevao pobedu, a on je išao za njim. I velika je revnost toga blagočestivog hrišćanskog kralja bila. Neko bi postavio pitanje, pa kako on ratovao, prešao je granice. Granice su se menjali, sad tačno istorijat, ja ne znam. Da je u to vreme sigurno pripadao Velbuž Srbiji, ili to bila pripadao Bugarskoj, kao što i danas pripada, to ja ne znam šta da kažem. Uglavno je on imao veliki kraj i ja nisam sad pripremio jednu pesmu, a nisam pronašao tamo da je sveti vladika, možda u nekoj drugoj knjizi, napisao o svetom kralju Stefanu Dečanskom. Ovamo nisam pronašao. Sada na kraju što bih rekao na ovoj Bistroj Moravi. Svetan praznik još imamo sveti kralj Stefan Dečanski, Mratin dan, oni koji svi slavi svima pravoslavnim hrišćanima, što je mnogo, mnogo je. Dosta je bilo Srbine, bre, urazumite se što pre, ili pa da apokalipsa kuca na vrata, trgnite se što pre, jer što je mnogo, mnogo je. Ovo sada vreme, današnje, smutno i teško, što se dešava u Kosovu polju, to je zbog naših grehova. I zato što se to ima za cilj da se pripremi, što sam mnogo puta ponovio, stotinu puta, ovo je priprema se takozvana podloga da se ustoliči Antihrist i da mu se smije poklone. Jer ja sam mislio da će Antihrist da bude u početku, ranijih godina, da je sada, neki od ovih papa, đavoljih, satanističkih. Ne, oni neće biti, oni će samo rade na tome da se sve
da se pravoslavna crkva i sve razne sekte i sve razne mračne filozofije poklone jednom lažnom mesiji, to je antihristu, da se poklone jednom antihristu i da on bude da zavlada svetom, a ne papa. Ja sam mislio da će biti papa izabran, ne. Papa je samo jedno vodi kolo da sve poorganizuje, da sve prikupi i da sve sveže u jedan đavolji stožer i da se svi poklone tom antihristu. Antihrist da bi zavladao, ali posle toga šta sledi u Jovanom otkrovenju, to je već objašnjava apostol Jovan i vladici Jovan Bogoslov. Na kraju, mi Srbi treba da budemo pravoslavni hrišćani, da ne robujemo raznim naši sveštenici, nažalost, da budu istinski pravoslavni hrišćani, da poštuju 7 vaseljskih stabora i 9 pomesnih, naši monasi, crnorisci, jer sam malo pre rekao, tamo, ako ste gledali na YouTube kanalu, gde je onaj brat Stanko kaže, mrtav beše pa žive. I kad mu je Gospod pokazao raj i pakao, za onih 25 sati, dok se nije vratio u telu, a bio se ohladio, već su mu i raku iskopali, trebali samo dođe pop da ga opeva, da se opraštaju i da ga sahrane. On je, znači njegovo duhovno telo, koje ide kao svila na marama, koje ide isto brzinom kroz zid prolazi sa Gospodom, Gospod je pokazao i raj i pakao. U tom paklu gde je gledao pakao, nije se ilazio, samo gledao to užasno mesto, gde se čuje samo jauk i škrlju zuba, vidio jednu lađu. A na toj lađi je mnogo bilo. Pre lađe je bilo u to jezero vatreno ognjeno, mnogo naroda, mnogo ljudi, mnogo dece koji su goreli u tom paklu, ali na toj lađi koja se ljuškala vidio mnogo sveštenika i crnorizaca, monaha. To znači da ne spašava sve i mantija kao sveštenički veliki poziv, da ne spašava sve i ne anđelski postrik monaha. Ako se ne živi po zapravosti, ako se ne postoji 7 vaseljski sabor i 9 pomesti, ako se ne sve ne živimo što je propisao za monahe monaški ustav, što je za sveštenike sveštenički zakonopravili ustav, ako to ne žive, ne ispunjavaju, to je samo jedna, da kažem, maska, farsa. Mnogi se čude, evo sad neću da pričam, jedan sveštenik u jednoj okolini, pre unazad možda 7-8 godine, možda i više, ja sam zaboravio sa tačno, i ja kažem, pa i 5 godina, kad su, pre 5 godina, kad su izvadili celokupno telo Đorđe Božovića Giške, a on kaže, kako je to moguće, taj sveštenik, da on bude, on je bio gangster, pa i onaj bio razbojnik na krstu, pa se pokajao, podišao prvi u raju, 300 čoveka ubio, ali se pokajao istinski, a druge se nije pokajao, podišao u paklu, jer se Đorđe Božović Giško iskreno u srcu pokajao. Jer je mučenik za Hrista. I sve svoje grehove, sve što je grešio, on se u ostrogu kod ondašnjeg igumana Lazara ispovedao i bio mu je duhovnik i on je sve svoje grehove oprao i ubelio dušu. Sve, ali u srcu se iskreno pokajao pod ostrogom kad je bio svoje vremeno. I kajao se i plakao. Tako da je oprao suzama sve svoje grehove i živio po zapovestima, težio je bude pravičan i svoj život je položio kao najskuplji smo plaćeni gde je stradao kod Gospića i to iz zajedničkom srpskom rukom. Najverovatnije. Hoću da kažem da čudio se taj sveštenik kako on moguće. Pa on živio tako, ali se pokajao. Preokret je bio. A nije bio uljuljkan da živi u nekom manastiru 30 godine, 40. Bilo nekad išao na molitvu, nekad nije više prospavao. Nije čuvao pravoslavnu veru, nije branio pravoslavnu veru, nije strogo, najstrožije postio, nije radio, izgarao i sve tamo što propisala po ustavu pravoslavna crkva. I onda taj, i ako je nešto još grešio, kore tog anđelskog postriga, ne očekuje ga neka nagrada. Se nije pravilno oborio. Hristos se sam kaže, koji se nije pravilno oborio iza zemaljskog cara, ne zasluje nagradu i odlikovanju. A koji se nije prvo borio za Hrista, cara besmrtnoga, taj neće zaslužiti venac besmrtni. To je tačno i zapisano, što je i pravilo. I sada na kraju da kažem, eto više, da on zaslužio, što se taj sveštenik čudio, kaže kako je to moguće. Pa moguće, jer prvi razbojnik na krstu se pogao, otišao u raju, drugi se nije pokajao slobodan, otišao u paklu. A ista su zla pravila. Znači, to je naša slobodna volja. Ićemo ići za Hristom ili protiv Hrista. Ali ima danas, nažalost, što sam mnogo puta ponovio, stotinu, a nije na odmet i sada kažem,
prvoklasnih antihrista, da im vratiš oca i majku iz groba, oni neće se vratiti. 7 dana bi malo bili ovako i onako, 8. dan bi nastavili po starom radu. Znači, to su tvrdovrati i nepokajani grešnici. Jer samo postoje takvi antihristi, krivoverije i oni koji su prvoklasni antihristi. Malo je pravoslavnih hrišćana koji makar na rečima, a kamoli još na delu, da žive po tim zapovestima. Na kraju, šta bi sada rekao? Na ovaj veliki praznik, kralj Sveto, krala Stefana Dečanskog, Mratinog dana, nek pobedi pravoslavlje Svetosavije. Amin. Bože daj, i sveti Savo i Simeon Mirotočivi, i Nikolaj Žiški, i Cijeljski, i sveti kralu Stefane Dečanski, i sveti naš bogonosni oče Vasilije, Ostroški čuvatvorče, mitropolite Zahrcoški, moli Boga za nas. U ime Oca i Sina i Svetog Duha, sada i u vekove vekova. Amin, Bože daj.